izlazim iz pameti, pa slave ti kako si mi. Evo rekao da ti bacim koje slovo, pod našim nebeskim kronom baš ništa novo. Kao što znaš, tražili smo promjene, dobili zamene, pa sad bauljamo, kotrljamo se i prljamo u blatu, baš kao juče. Stvarno ste tuče, pa samo gledaš bulju da izvučeš. Ja zapalio na faks, para će mi posto previše skuče. A BG ko BG, nekad su...